Zdravo dragi moji i dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo spremati ovu pahulja oblandicu. Savršena oblanda napravljena za svega 10 do 15 minuta. Nadam se da ćete uživati u videu. Prvo što će nam biti potrebno 15 grama želatine. Ja sam uzela ovako i izlomila u ovom čvršćem obliku. Vi možete uzeti i onaj obični u prahu. I to ćemo preliti sa 50 ml vode. To ćemo ostaviti da se malo onako razredi, a mi spremamo sljedeće sastojke. Za drugi dio, 350 g kristal šećera prelijevamo sa 100 ml vode i to kuvamo nekih 5 minuta. Sada ćemo u zdjelu za mikser da prebacimo našu želatinu omekšalu. Tu ćemo dodati naš vreo sirup i odmah mutimo. To ćete mutiti nekih 10 minuta. Dok nam se želatina muti, mi ćemo pripremiti 100 g sjeckanih žele bombona. I ovdje sam pripremila jedan presječeni list oblande. Znači možete ovaj dva mala ili jedan presječeni, kako vam je lakše. Jedan ćemo list ovako odmah da stavimo i na to ćemo nanositi našu kremu. Kada nam se krema ovako umutila, sada ćemo dodati žele bombone i brzo ćemo je promiješati da se ne bi počela hladiti. Ona se prilikom hlađenja dobro steže, tako da ćemo mi što prije to da promiješamo i da nanesemo na naše oblandice. Sada ćemo kremu da nanesemo. Kremu odmah razvaljajte, nemojte da čekate da vam se ne bi počela već stezati. Kada smo je ovako razvukli, sada ćemo krenuti kockice ka gore i malo ćemo da pritisnemo. Zatim ćemo staviti neki papir, možete pek papir ili ovaj papir od oblandice. Zatim ću da stavim malo težu knjigu ili kuhinsku dasku, možete da stavite, ali ne treba pretjerivati sa težinom. Ovo ćemo ostaviti nekih 2-3 sata da se dobro prohladi i stegne. Kada nam se oblandica prohladila, sada ćemo da isječemo. Ona stvarno izgleda fantastično. Što su vam šarenije bombone, bit će šarenija i oblanda. Sada ćemo da isječemo da vidite i presjek i da vidite koliko je ovo zapravo jednostavno i lijepo za napraviti. Evo, dragi moji, ovako je izašla naša oblandica. Savršena, možete napraviti i posnu ako nađete posni žele. Žele može da bude na biljnoj bazi, ali je jako teško da se nađe. Nadam se da će se i vama svidjeti recept. Ako vam se video sviđa, pretplatite se na moj kanal, a mi se vidimo u nekom novom videu.